Šta čovek sve mora da trpi u vreme kapitalizma, u vreme divljine, bezakonja, jer šta će ti zakon? Nijedan nije na snazi kad je kapitalizam na snazi. Da bi ne postoji zakon koji zabranjuje ovu buku, ove uređaje, sve koji bi se možda negde mogli koristiti po planinama, po nekim zabitima. Jer materializam, put cerebroljublja, odnosno kapitalizam, oduzima razum. I tako onda svi institucije, svi koji predstavljaju institucije i svi oni koji drže institucije, dakle državljani, u ovom slučaju Srbije, koji država i lažni sistem vrednosti, drže institucije koje im idu na ruku. Jer to je ono demokratija, odnosno vladavina naroda. I vladaju pravila ljudsko zlo, ljudska izopačenost, ljudsko bezumlje, a ne vlada zakon. Zakon je van snage, ne vlada Bog, ne vlada Sin Božji, dakle ne vladaju zakoni, moralni zakoni. Božji koji je moralni zakon, zapovesti Hrista koje su zapovesti ljubavi, koje su zapovesti milosrđa prema drugom i ljubav. Tako da ti ne činiš nikom ono što ti ne želiš da tebi neko čini. Tako da voliš i svoje prijatelje i svoje neprijatelje i svoje prijatelje. Činiš dobro i onima koji te vole i onima koji te mrze, i to nije moguće nikome ko je u tami, u bezumlju kapitalizma. I sad ovo drndanje traje već neko vreme, ja sam tek sad na 4 minuta i 30 sekundi. Jer zli danas svoje dvorišta, svoja ognjišta, svoje posede u ovako gusto naseljenim, i svud sve je gusto naseljeno, dakle oni koriste u naseljenim mestima koji su svako mesto u Srbiji, prigradsko ili gradsko, je gusto naseljeno, ali buka nije zabranjena. Postoji taj neki zakon o zaštiti od buke koji se ne primenjuje, kao i što se ni jedan zakon u vreme bezumlja, u vreme kapitalizma, u vreme propasti sveta, dakle smaknuća,
Dakle, ovo je sad u delu je svet koji je smaknutog razuma i uništene duše. Oni sada vladaju, oni su sada pušteni da vladaju, da rade kako im se hoće, kako im se ćefne, kako znaju, a kako da rade dobro drugome kad za Boga ne znaju. Kad ne znaju šta je dobro. I onda kad ne znaš šta je dobro, ti samo možeš da vršiš zlo.